Vidio sam da si stavio neki oglas na internet bez mog odobrenja. Misliš onaj di tražim privatni orkestar koji će mi svako jutro kad uđem u dnevnu sobu svirati Bože pravde? Ma jok bre, onaj oglas u kojem si napisao da tražiš dečeg psihologa za svog mlađeg brata. A to sam ja, Radovane. Znači, bukvalno sam se uznemirio više nego kad su vojaži Breskvica prekinuli. Gledaj Vasilije, brat si mi i volim te skoro kao i Vučića, ali brate, u zadnje vreme se sve više ponašaš kao, ma sramota me izgovorit to. Ajde bre, reci više. Ma ponašaš se kao da nisi Srbin. Kaj si rekao? Čuo si me, toliko vremena provodiš gledajući te kancerogene ljude na YouTube-u. Taj baka krme ti je potpuno isprao mozak, Vasilije. Postao si gaser koji sramoti srpski narod. Ma nije uopšte tako. Sigurno se šališ. Rešite klevete, Radovane. Ide gas. O, gospode pomiluj, pa nisam se ovako razočarano osjećao od kad je onaj pravoslavni pop rekao da su ostali narodi jednako vredni kao i Srbi. Ma slušaj bre, samo probaj da mi dovedeš neku ludoću psijatricu ovde. Ima da ti napravim distrek na tebe na svom kanalu. Ovoga mi krsta, Vasilije, ima da dobiš tu psihoterapeutkinju i tačka. A sad me ispričaj, počinje mi moje popodnevno odavanje počasti mojoj domovini. Alo bre, neće na ovome završiti, jel ti jasno? Alo bre, slušaj me dok ti pričam. Pokazat ću tom Radovanu da sam veći Srbin od Nika Vujčića.